Da li pratite TV program svakog dana? Da. Baš tako. Koliko u proseku? Samo na veče. Koliko vam televizija znači? Da li možete da zamislite dan bez televizije? Pa znači mi zbog informisanja. Ne. Ne pratim TV program. Pratim samo lokalni radio i Radio Beograd. TV ne. Zašto? Tako što više mi ovo odgovara. Pa slabo. Slabo gledam ovaj televizor. Zato što svaki dan idem, prodajem i tako. Ne gledam. Zašto? Zato što ne pratim televiziju, uopšte ne gledam. Ništa. Samo internet. Kad imam posla, ne palim ga. Tako da, samo kad nemam posla, posle podnevni sat i večer i to je to. Koliko u proseku vremena provedete? Do 2-3 sata, ne dugo, jer idem ranije leći. Starije žene pa idu posle 9 spavati. Šta za vas znači televizija? Mnogo znači, samo kad imaš nešto poučno i to, ali to gluposti, te kriminale puštaju, kvare decu, a to stvarno nije ni u redu. Ni... Koliko u proseku gledate TV? Po celo večer, kad poradim poslove, štaš drugo. Da li gledate TV program? Da. Svakog dana? Da. Koliko u proseku? Pa gledam dnevnik, tako neke putokaze, kuvar, to tako. Pa ne baš svakog dana, ali ponekad da. Koliko u proseku? Pa jedno pola sata, sat, zavisno koji program. Da li bi bio dosadan dan bez televizije? Molim? Da li bi bio dosadan dan bez televizije? Pa bi, da bi. Navikli smo na televiziju, kad ima još lep program, onda se gleda i više, ali neki put nešto ubacite, samo da prođe vreme, ali neki put nađete dobro. Tako da smo u proseku zadovoljni. Obavezno svako. Čim ulazim u kuću, prvo mi je palim televizor, onda izuvam cipela. Koliko u proseku? Pa 12 sati celu noć. Da, pa ozbiljno. Ujutru ga gasim. Kad se malo trgnem, gledam pa spalam. Stara sam, pa to ti je. Da li bi bilo dosadno bez televizije? Ne bi moglo bez televizije, nikako. Morala bi nekog doseliti sa mnom da živi. Pošto sam sama. A ovako s televizijom komuniciram. Da li svakog dana pratite TV program? Da. Dobro, ne baš svaki dan, ali kad stignem. Koliko vremena otprilike? Pa zavisi. Nekad pol sata, nekad kad legnem, onda tako gledam. Sam posle podnevnim časovima, kad poradim sve poslove u kući i onda sednem, što kaže, popijem kaficu i gledam TV. Da li svakog dana gledate TV? Uglavnom gledam, da. Koliko u proseku? Pa u proseku recimo 2 sata dnevno, da. I to su uglavnom vesti i naravno sve ono što se tiče informativnog programa. Znam da je danas dan televizije i želela bih ovog prilikom da čestitam.